Pa, očigledno smo se emotivno mnogo istrpili protiv Vojvodine i nismo uspeli da se energetski povratimo. Mislili smo, ušli smo mnogo opušteno u utakmicu i kad se tako uđe u utakmicu, onda je jako teško uvesti tok utakmice da nama odgovara. Mučili smo se kroz celu utakmicu i mogu da kažem da je jedna od naših loših partija ove godine. Pa, izraelska ekipa nije težak rival, ali mi nismo ekipa koja može da ulazi u utakmicu gledajući da li je neko jak ili je neko slab. Mi moramo da budemo na 100% motivacioni da bi mogli da igramo i protiv jakih, ali i protiv slabih, jer drugačije mi ne možemo. Nemamo ni iskustva, ni potrebnog znanja da možemo na neku rutinu da odradimo meč. Pa rešenje za revanš je da uđemo motivisano i da uđemo svesni opasnosti, bez obzira što oni fizički ne izgledaju jako, da uđemo svesni opasnosti da mi možemo da izgubimo tamo i da možemo da ispadnemo iz Evropskog kupa u prvom kolu.